pilot koji je aprila meseca prošle godine imao zadnji slučaj pozitivan od afričke kuge svinja kod divljih svinja. Nadali smo se da se i dalje neće pojavljivati novi slučajevi i da ćemo moći da malo i ublažimo mere, ali početkom sada, već ove 2022. godine, imamo jedno naglo pogoršanje i širenje tog virusa u populaciji i divljih svinja, a zbog ljudskog faktora i zbog ljudske greške, a to se prvenstveno odnosi na lovce, pojedine lovce koji se nisu pridržavali svih mera, pojavila se početkom ove godine i kod domaćih svinja u Pirotu i u Dimitrovgradu. Dakle, u Pirotu smo imali slučaj 27. januara ove godine u selu Orlja na gazdinstvu gde je držao svinja lovac i koji je imao odstreljenu divlju svinju od, znači, ako gledamo 21. znači sedmica, prethodne sedmice, odstreljena divlja svinja bila pozitivna, a to je bilo 25.1. dakle, pozitivna divlja svinja koju je on odstrelio i on je, ne poštujući znači, sve biosigurnosne mere koje su predviđene svim rešenjima i svim zakonima i propisima na kojima gledamo maksimalno ih provodimo, preneo taj virusa divlje na svoje domaće svinje. Znači, on je, sve divlje svinje koje se odstreljuju, one idu u prostoriju za pregled odstreljene divljači, ali imamo onu manipulaciju kada lovac ima kontakt sa lešem divlje svinje, kada vadi organe divlje svinje, pa onda ulazi u svoje vozilo, ima pušku, ima razno razne oružje, cipela i tako dalje. Znači, preko te prašine, preko tih kontakata, preko garderobe, mehanički je virus preneo u svoje gazdinstvo gdje nije očigledno vodio račun o higijeni i to je došlo kod domaćih svinja. To je neki zaključak naše stručne službe na osnovu epizootološkog uviđaja. On je samo dve imao. On je samo dve svinje imao i velika je sreća u ovoj nesreći da u Orlji i nema više svinja sem na tom gazdinstvu. Selo Orlje je malo selo i u njemu imamo samo to jedno gazdinstvo na kome se čuvaju samo te dve svinje. One su neškodljivo uklonjene, jedna je bila uginula od bolesti, a jedna je bila živa i ona je već bila u fazi zaražavanja, ali su obadve uklonjene, tako da trenutno u Orlji nema svinja i to je dobro jer to smanjuje riziko od njenog daljeg širenja. A zašto se pominje Bazovik? Bazovik, imali smo slučaj krajem prošle godine da se u blizini sela Bazovik u lovištu je bila odstreljena jedna divlja svinja koja je bila pozitivna na afričku kugu svinja. Dakle, to je divlja svinja. Zbog toga kažu atar sela Bazovik. Uvijek kada se vrši odstrel divlje svinje, mi kažemo odstreljena je u tom lovištu kojim gazduje to i to lovačko druženje u ataru tog i tog sela. I reon lovišta tog i tog. To su neki podaci koji se skupljaju u našoj evidenciji.